E, ali kada već pominjemo pripreme, vi znate da je jedna od najvažnijih priprema za muškarca upravo brada, frizura i naš Cagić se nalazi upravo kod jednog od najpopularnijih brica. A vidimo i to, mnogo slika, evo nam ga, Cagić. Cagiću, ti nisi zreo za bricu, dobro, ti se ni ne ženiš, ali da čujemo šta je to što muškarcima treba pred najvažniji dan u životu kada je brica u pitanju. Ti si rekla što sam ja htio da kažem, ja mislim da jesam zreo za bricu i s toga sam i došao u Berbernicu, u srcu Savamale. Da, ne spremam se baš da se oženim, ali zato se sprema naš Mirko, to će se desiti naravno sutra u našoj emisiji, a ja ću pokušati ovde kod Karla čuvenog, naravno, da prikažem šta treba uraditi, baš što se tiče frizura i delimično lica. Kažem delimično zato što nisam došao kod plastičnog hirurga, nego naravno kod frizera, odnosno brice. Eto, vidjet ćemo se nešto kasnije, ja mislim oko pola tri. Ok, dogovoreno, držimo te za reč. Kolega Cagić ima ti dužu bradu do pola tri, možda će tu neki zahvat biti potreban. Možda ne moraš da ga držiš za reč, možeš da ga držiš za bradu.